mi smo prošli put uposlili 6 osoba preko programa, ovog puta upošljamo još 6 osoba. Svakako nam znači, kako da ne, od sredstava koje dobijemo od organizacije ASB i IDC, dobijemo opremu koju koristimo za poslovanje, tako da nije uopšte beznačajna pomoć. Svakoj kompaniji znači podrška, da li u vidu opreme ili u vidu nekih subvencija, pritom ako vam svakako trebaju novi ljudi, novi kadar, to je onda saradnja na obostrano zadovoljstvo. Mi smo firma koja stalno raste i uvek imamo potrebu za novim ljudima, tako da nam je ovaj program, da kažem, dobrodošao. Generalno smo jako zadovoljni i mi smo obavljali značajne razgovore sa kandidatima i pri selekciju pre samog potpisivanja ugovora, tako da smo odabrali dobar kadar. Još uvijek su svi u radnom odnosu iz prve etape. Svi oni su, da kažem, dobili ugovor na neodređeno, tako da smo generalno jako zadovoljni. Teo bih da kažem da smo zadovoljni zato što je naša opština i grad Pirot napravio takvu atmosferu da je Pirot jedan od 3 grada koji imaju mogućnost da koriste ovaj programe, tako da mislim da je to stvarno veoma pozitivna stvar za naš grad i za privredne subjekte u gradu. U prvoj etapi smo uposlili 2 pekara, 1 kuvara i 3 magacionera. Kupljena je oprema za pekarsku proizvodnju, a u ovom drugom krugu, s obzirom da uskoro otvaramo novi mini market i upošljamo 6 dodatnih ljudi, svih 6 osoba će biti za novi objekat, tako da će i oprema biti za taj mini market.